Ćao svima! Dobra vest je da ne morate znati sve detalje iz knjige pravila da biste uživali u regatnom jedrenju. Tema današnje lekcije su osnovna pravila i situacije. Protest je tvrdnja da je jedrilica prekršila pravilo. Plava jedrilica podiže protest, a ljubičasta može izbeći kaznu diskvalifikacije ako ispuni kaznene okrete. Jedrilica može protestovati dovikivanjem reči protest. U slučaju da se jedrilica koja je prekršila pravilo ne iskupi kaznenim okretima, slučaj se rešava nakon poslednje trke dana i može dovesti do diskvalifikacije. Ako jedrilica koja treba da se kloni prisili jedrilicu koja ima prenos da menja kurs, jedrilica koja se kloni mora prihvatiti kaznu 2 okreta, osim ako u uputstvima za jedrenje nije definisano drugačije. Na taj način se iskupljuje za načinjeni prekršaj i izbegava diskvalifikacije.